prevarili naciju. Tokom svađe Dalile i Dejana isplivala strogo čuvana tajna. Tokom emisije Pretres nedelje glavna tema je bilo zbližavanje Dalile i Dejana Dragojevića. Dejan je tokom Dalilinog izlaganja počeo da lomi po imanju, a Mensur Ajdarpašić ga je držao kako ne bi napravio veću štetu. Za vreme reklama, došlo je do okršaja između bivšeg bračnog para, a u žaru svađe Dragojevići su otkrili da su se ljubili ispod pokrivača. Neću da pričam uopšte. Strepim ja da ti ovde lomiš, ja se tresem, a ti se vratiš ovde posle 3 minuta, rekla je Dalila. Ja radim jedno ti drugo. Ja sam ćutao, postavlja ti Milan pitanje, ne čuje se. Od svake moje reakcije se pravi laž, kontradiktornost, rekao je Dejan. Zbog čega? Ljubiš me ispod pokrivača, a ne želiš javno, rekla je Dalila. Pa što? Zato što kad te poljubim javno, hoću da bude to, drao se Dejan. Ja nemam glas. Ti ćeš slomiti i čuvati u sebi. Jel ti misliš da ja nemam potrebu da razbijem ovde sve? Pitala je Dalila. Pa kad budu pravili od tebe ubicu, možda ćeš imati potrebu, odbrusio je Dejan. Nisi trebao prići meni, ako nisi raščistio neke stvari sam sa sobom, rekla je Dalila. Pa ne može da se raščisti za 2 dana, rekao je Dejan. Pa ko ti je tražio? Pitala je Dalila. Ti bre, drao se Dejan. On ne želi da te pusti od sebe, da ne bi otišla negde drugde, voli te čovek. Drao se Karić, pa je Dejan otišao. Dok je trajala svađa bivših supružnika, bivši dečko Dalile Dragojević, Filip Car i njegova sadašnja devojka, Maja Marinković, zabezeknuto su posmatrali celu svađu Dragojevića. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.